Smatramo da ovi rezultati koji su postignuti u radu dosadašnje vlade jesu dobra osnova da Srbija u narednom periodu, u naredne 4 godine može da ne samo da ostvari korak napred, nego da taj korak bude zaista dug i značajan. Mi imamo, kao što znate, Srbija ima svoj cilj da do 2018. godine stvori sve administrativne kapacitete da može da bude članica Evropske unije, a da od 2020. godine i formalno budemo na agendi za prijem u članstvo, punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Kad je reč o kadrovskim rešenjima, mi smo više puta razgovarali o tome i ja sam ponovit ću i ovde jedan stav da mi nikad nismo izlazili sa bilo kakvim nekim zahtevima ili ultimatumima ili ne znam, bilo kakvim kadrovskim, vezano za kadrovske rešenja, da je moj stav tu bio od početka jasan, kako mandatar misli da mi možemo da pomognemo u ovoj situaciji da Srbija iskoristi ovu šansu. U tom smislu smo i razgovarali o nekim kadrovskim rešenjima. Ta kadrovska rešenja jesu da ću ja biti ministar spoljnih poslova, Aleksandar Antić će biti ministar rudarstva i energetike. Razgovarali smo i razgovaramo još, to je još pitanje ostalo za razgovor u nekoliko narednih sati, to je pitanje Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, gde personalno pitanje nije problem, samo je u pitanju je Živanko Radovančev, ali je pitanje da li je moguće u ovako kratkom roku da se reše sva ta pitanja koja proizilaze iz određenih profesionalnih obaveza koje ti ljudi već imaju na svojim radnim mestima, odnosno vezano za ugovorne obaveze, pošto je on direktor kompanije koje je u stranom vlasništvu.